Dobrodošli u emisiju Pitanja u životu. U ovom programu bavimo se temama i pitanjima koje su suštinskog značaja za svakog čoveka. Odgovore na važna životna pitanja potražit ćemo u najčitanijoj knjizi ikada, Svetom pismu. U Svetom pismu zapisane su vanvremenske istine, ona je riznica mudrosti i pruža nam odgovore na različite životne dileme. Kroz vekove Sveto pismo inspirisalo i mijenjalo živote ljudi, a njegove poruke ostaju relevantne i danas. Nadamo se da će vas ovaj program inspirisati na proučavanje Svetog pisma, kao i na duhovni rast i napredak. Zdravo svima i dobrodošli u emisiju Pitanja o životu, koje za vas priprema Ikonos Medija u saradnji s organizacijom Hri svetu. Ja sam Sara i drago mi je što ste danas s nama. Danas ćemo razgovarati o stresu, anksioznosti i depresiji, temama koji su deo života mnogih ljudi. Postavljat ćemo važna pitanja i potražiti odgovore u svetlu Božje reči. Sa mnom je danas moj gost Kristijan. Dobrodošao, Kristijane. Zdravo, Saro, i velik pozdrav za sve naše slušaoce. Naš današnji razgovor bavit će se time šta zapravo predstavljaju stres, anksioznost i depresija. Kako utiču na nas i kako možemo se nosimo sa svim tim stvarima uz Božju pomoć. Pa hajde da počnemo. Naše prvo pitanje je šta je stres i kako možemo da ga izbegnemo. Odlično pitanje za početak, Saro, ali pre nego što odgovorim moram da kažem da nisam terapeut ni stručnjak za mentalno zdravlje i ne mogu dijagnostikovati ili lečiti mentalne probleme i svima koji to trebaju savjetujem da potraže stručnu pomoć. A sada mogu da kažem da je stres definitivno deo života svakog čoveka na zemlji. On može doći iz fizičkih, mentalnih ili emotivnih okidača. Iako ga ne možemo uvek izbeći, svi ćemo ga u nekom trenutku iskusiti. A ako ne možemo izbeći stres, kako s njim da se nosimo? Dosta ljudi misli da bi stres trebalo uvek izbegavati, ali ponekad može biti i koristan. Na primjer, kada putujemo po nepoznatom mestu noću, ostajemo budni i oprezni, to nas može zaštititi definitivno. I stres nas nekad i motiviše da se više potrudimo, ali isto tako, kao što telo treba odmor, i od stresa moramo da se odmorimo. Moramo učiti kako da se opustimo i ne dozvolimo da stres bude stalan deo naše svakodnevnice. Tačno tako. Pominjala si fizičke, mentalne i emotivne reakcije na stres. Možeš li nam reći nešto više o tome? Kada sam pod stresom, ja lično, moje telo reaguje, ubrza se puls, disanje, osjećam napetost i to se definitivno zove reakcija, bori se ili beži. Ako to stanje potraje, možemo imati glavobolje, probleme sa stomakom, visok pritisak, iscrpljenost, a takođe emotivno možemo postati anksiozni, tužni, razdražljivi. Neki ljudi čak posežu za hranom, alkoholom ili nekim drugim navikama kako bi ublažili sve te osjećaje. Tačno tako i to ume baš da iscrpi. Rekao si, moramo da naučimo da se opustimo. Kako da se opustimo? Kako to da uradimo? Pa svako od nas ima drugačiji način da se opusti, naravno, i nekome pomaže molitva, nekome pomaže šetnje u prirodi, čitanje Biblije, fizičko vežbanje, razgovor sa prijateljima ili sa savjetnikom. Takođe je važno naučiti reći ne kada dostignemo svoje granice. Bog nam je dao primer posle stvaranja sveta i on je odmorio i nama je zapovedio da se odmaramo i odvojimo dan za šabat. I taj dan je za odmor naše duše i našeg tela. Tačno tako. Kad već govorimo o tome, kako stres utiče na naše zdravlje? U velikoj meri hronični stres, recimo, može imati fizičke posledice, od glavobolja, stomačnih problema, nesanica, sve do nekih ozbiljnijih stvari, problema poput povišenog krvnog pritiska, srčanih oboljenja ili oslabljenog imuniteta. Takođe može izazvati neku emocionalnu iscrpljenost, razdražljivost, osjećaj beznadežnosti i neku vrstu teskobe. Pored toga, stres može da utiče na odnose sa drugima. Kada smo napeti, lako planemo, povlačimo se ili zatvaramo. A to onda dodatno stvara probleme u porodici, na poslu i među prijateljima. Često se pominje anksioznost i puno puta čujemo. Da li je ona isto što i stres? Možeš i da protumačiš, pošto čak ni meni nije najjasnije nekad. Šta je to anksioznost? Dobra razlika, iako su povezani, nisu definitivno isti i stres je
reakcija na konkretan događaj ili situaciju, na primjer važan sastanak ili problem u porodici, a kada taj događaj prođe, stres se često puta povlači polako. Sa druge strane, anksioznost može da traje i kada nema konkretnog razloga. To je jedan unutrašnji osjećaj brige, napetosti, straha, koji može biti pritisak čak i kada sve s polja izgleda u redu. Neki ljudi opisuju to kao pritisak u grudima ili nemir u telu ili neku vrstu osjećaja da će nešto loše da se desi, a ne znaju šta. I ako traje duže i ometa svakodnevno funkcionisanje, definitivno treba razgovarati sa terapeutom ili sa lekarom. Da, što je sa depresijom? Kako se ona uklapa u ovu sliku? Pa depresija je dosta složenija i ozbiljnija i to je jedno stanje u kojem osoba doživljava duboku tugu, gubitak, interese za svakodnevnim aktivnostima, osjećaj beznadežnosti, beznađe i često jake umne i telesne promene, kao što su umor, nesanica, prekomerno spavanje i promene u apetitu. Takođe, ponekad dolazi postepeno, a ponekad iznenada i može biti uzrokovana različitim vrstama trauma, gubitkom, zdravstvenim stanjem, hormonskim disbalansom, ali ponekad nema jasno vidljiv razlog. Ono što je važno zapamtiti jeste da depresija nije slabost, već stanje koje zahteva razumevanje i podršku, takođe i duhovnu i stručnu pomoć. Da, to je baš tužno. Šta možemo da uradimo kad se suočimo sa depresijom? Pre svega, nemoj da se zatvoriš. Razgovaraj sa nekim. To može biti blizak prijatelj, član porodice, pastor, terapeut. Samo nemoj da se stidiš. Pomoć nije slabost. Biblija nas ohrabruje da nosimo bremena jedni drugima i da budemo tu jedni za drugi. Takođe, važno je negovati svakodnevne navike koje podižu duh. Čitanje Svetog pisma, recimo molitva, šetnja, zdrava ishrana, fizička aktivnost, izbegavanje samoće, kad god je to moguće. I takođe, znaj, depresija ne znači da si manje voljen od Boga. Naprotiv, on je bliži upravo kada patimo. Hvala ti, Kristijane. Ima li u Svetom pismu da se pominje stres, anksioznost, depresija? Šta ona kaže o tome? Ima definitivno, ima puno toga. Evo nekoliko stihova koje bih želao da podelim sa vama. Jedan od njih jeste iz Filipljana 4. poglavlja. 6. stih kaže: ne budite zabrinuti ni za šta, nego u svemu molitvom i molbom sa zahvaljivanjem jasno pokazujte Bogu za šta ga molite. I Božji mir koji prevazilazi svako razumevanje čuvaće vaše srce i vaše misli u Hristu Isusu. Ima još jedan stih koji bih hteo da podelim sa vama, a on kaže: ovo sam vam rekao da biste u meni imali mir. U svetu imaćete nevolju, ali budite hrabri, ja sam pobedio svet, rekao je Isus. I Bog nas ne poziva da sve držimo u sebi, već da mu predamo svoje breme. Dobro, znači li to da kad se molimo sve će loše nestati? Pa ne uvek. Ponekad se osjećaj oslobađanja desi odmah, ali često Bog bira da nas vodi kroz proces. Kroz molitvu i svakodnevno predanje Bogu mi učimo da se oslonimo na njega i tada dolazi istinski mir. Isus nije obećao da nećemo imati teškoće, ali je obećao da će uvek biti sa nama. A šta ako sam probala sve? Molila se, pričala s ljudima, trudila se i još uvek se osjećam loše? Pa prvo želim ti reći da nisi sama i nisi sam i to što i dalje tražiš rešenje znači da nisi odustao ili odustala od ovog procesa i od Boga. I nekad proces traje duže i to je sasvim u redu. Svako ima svoj način i svoju priču. I savjetujem ti da ne ostaneš u tišini. Traži podršku, duhovnu i profesionalnu. Bog često koristi druge ljude da nam pomognu. I nisi manje vredan ili vredna ako potražiš terapeuta. I zapamti, samo zato što sada ne vidiš izlaz, ne znači da ga nema. Bog i dalje piše tvoju priču. Sada je jedno zapažanje više nego pitanje. Naš svet je u haosu. Kako to da više ljudi nije u depresiji? To je baš dobro posmatranje. Naš svet je slomljen
i to je slomljeno stanje se stalno produbljuje. Zlo i nepravda su svuda oko nas i lako je izgubiti nadu, ali postoji nada, ona večna nada, nepokolebljiva i ona dolazi samo od Boga. U Bibliji nalazimo mnogo primjera gde su i vernici prolazili kroz duboke emocionalne i mentalne borbe. Zašto si potištena dušo moja? Zašto si tako uznemirena u meni? Onda dolazi odgovor, u Boga se uzdaj, jer opet ću mu zahvaljivati, spasitelju mom. Jeste, tačno je, ali mnogi ljudi to ne razumeju. Kako da upoznamo tog jednog pravog Boga lično? Dobro pitanje, Saro, a upravo si postavila opet najvažnije pitanje u životu jednog čoveka i evo nekoliko istina koja treba da znaš. Jedna od njih je da te Bog voli i želi ličan odnos baš sa tobom. Ima plan za tvoj život. Ti kao i svi ljudi si sigurno pogrešio i greh nas odvaja od svetog Boga. U Bibliji piše nema pravednog ni jednog. Svi su zgrešili i lišeni su slave Božije. Bog te toliko voli da je poslao Isusa da umre za tvoje grehe. Isus je ustao iz mrtvih i sada ti nudi oproštaj i novi život. U Bibliji takođe piše, ali Bog svoju ljubav prema nama pokazuje ovako, da dok smo još bili grešnici, Hristos je umro za nas. Dobro, Kristijane, šta treba da uradimo ako želimo da sledimo Hrista? Kako da primimo oproštenje za naše grehe i večni život, da zaslužimo? Drago mi je što želiš da znaš tako nešto. To je zaista najvažnija odluka koju čovjek može doneti u svome životu. I evo neke stvari koje bi bilo dobro da znaš. Moraš se okrenuti od svojih greha i staviti svoju veru i poverenje u Isusa. Nije dovoljno samo da veruješ da Bog postoji, čak i đavo zna da Bog postoji. Već moraš primiti Isusa Hrista kao svog ličnog spasitelja i gospoda. U Rimljanima 10.13 piše svako ko prizove ime Gospodnje bit će spašen. Kada zamoliš Isusa da uđe u tvoj život, tada primaš pobedu nad grehom i nad smrću. Oproštaj i spasenje nisu nešto što moraš zaraditi ili zaslužiti. Oni su Božji dar. Hvala ti, Kristijane. Hoćeš sada da nas povedeš u molitvu? Hoću, naravno. Možeš prihvatiti Božje spasenje baš sad, odmah. Baš tu gde si sad. Nije važno kako ti reči zvuče, već kako ti je srce. I ako želiš, izgovori ovu molitvu zajedno sa mnom. Reč po reč. Dragi Bože, okrećem se sada od svih svojih greha. Stavljam svoju veru i poverenje samo u Isusa, da bude moj spasitelj i da mi oprosti. Od danas želim da sledim Isusa. Hvala ti, Isuse, što me voliš i što ulaziš u moj život. Amin. Hvala ti što si molio ili molila u molitvu zajedno sa mnom. Iako jesi, dobrodošao i dobrodošla u Božju porodicu. Lepo, znači hoćemo li se ikada brinuti oko stresa, anksioznosti, depresije ako smo prihvatili Hrista? Kao što sam već i pomenuo, čak i ljudi koji slede Isusa nastavljaju da prolaze kroz veoma teške situacije u svom životu. I stres, anksioznost i depresija nisu uvek izbegnuti u životima ljudi koji su blizu Bogu, ali sada nisi sam. Bog ide pred tobom i tu je sa tobom kroz sve. Bog je naše utočište i naša snaga. Spreman pomagač u nevoljama. Zato se nećemo bojati, makar se ljuljala zemlja i gore popadale u srce mora. Ovo je jedan stih iz Biblije koji volim. I možda ćeš čak više patiti zbog toga što si izabrao da slediš Isusa. Neki ljudi te mogu odbaciti, podsmevati ti se, pa čak i progoniti. Ali Isus je rekao, ako su mene progonili, i vas će. I još je rekao, blago vama kada vas zbog mene vređaju i progone i nabeđuju za svako zlo. Radujte se i kličite, jer je vaša nagrada velika na nebesima. Tako su progonili proroke koji su bili pre vas. Kad se to dogodi, ne zaboravi kako je Hrist reagovao. Volite svoje neprijatelje i molite se za one koji vas progone. Na kraju, dok su ga razapinjali, Isus je rekao, Oče, oprosti im, jer ne znaju šta čine.
Bilo da se suočavaš sa svakodnevnim stresom, unutrašnjom anksioznošću ili teškom depresijom, zapamti da Bog vidi tvoje srce i zna tvoje borbe. A ako ti je potrebna stručna pomoć, potraži je. Bog ti dalje voli i hoda s tobom. A ako slediš Hrista, imaš obećanje o večnom životu gde stresa, tuge i tame više nikad neće biti. Neka te Bog blagoslovi dok svakog dana slediš Hrista i dok hrabriš druge na tvom putu. Hvala ti, Kristijane, što si odgovarao na pitanje i što si bio tu sa nama. Molim, hvala vam što sam mogao da budem ovde. Došli smo do samog kraja naše emisije. Hvala vam što ste bili s nama. Pozivam vas da slušate i druge epizode našeg programa Pitanje o životu, koje smo za vas pripremili u saradnji s organizacijom Hrist svetu. Srdačan pozdrav i svako dobro!